Koja je slava grada? Podgorica. 19. decembar. Taj datum se uzima kao slava grada. Zašto? Zato što to je bio sveti, naravno sveti Nikola, i ljudi su pod plaštom priče da slave dan grada, slavili zapravo svoju krsnu slavu. I to nije nekakva tajna koja je dešavala prije 1000 godina. Mislim da je to suštinski razlog zašto je 19. decembar grad, ovaj dan. Zašto je taj datum uzet? Pa, mogu da pretpostavim da je to. Ne znam baš zbog čega bi neko lupio baš 19. decembar, ako imamo u vidu da je sveti Nikola najrasprostranjenija slava u Crnoj Gori. Na pola Crne Gore slavi svetog Nikolu, a pola ide na slavu. Vaš osnovni...